Moje dete je vegan od rođenja. Ta objava majke sedmomesečne bebe i dalje izaziva lavinu komentara na društvenim mrežama i još jednom otvara pitanje da li je takav način ishrane štetan za dečije zdravlje. Da li pravilan rast i razvoj zahtevaju i meso na tanjiru? O tome razgovaram sa piscem, veganom Majom Volk i pedijatrom, doktorkom Anom Milinković. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Dobar dan, dobar dan. Samo da kažem gledalcima da ovde pitamo i vas, naravno, šta vi mislite, da li je veganska ishrana dobra za decu? Opcija 1 je da, opcija 2 ne, mislim da je tako, ali vidjet ćete na ekranima i kako treba da glasate i dakle na koji način. Evo, najpre vas da pitam kako ste. Dobro, odlično. Da, kad vi vidite ovakvu objavu, dakle to čak nije ni nova objava, ali svakih malo vodi se polemika u vezi sa tim. Da li je to zdravo, da li je ipak za decu neophodno da jedu i meso i zbog krvne slike i zbog svega, pitaćemo ovde doktorku. A vi, šta vi kažete, šta vaše iskustvo pokazuje? Vi ste koliko godina već hrani? 13 godina. 13 godina i vi jedete isključivo sirovu hranu i dalje? Ja jedem sirovu. Znači, to je ipak jedna razlika u odnosu na veganstvo. Vegani isto kuvaju, prže, peku, veganski je i pomfrit, pa nije zdrav. Tako da, moja priča je malo drugačija. Ali ova objava je malo smešna, jer sedmomesečna beba svaka je veganska. Da. Znači, prva hrana koja se bebi daje je banana, znači sirova, jel tako, gnječena banana, koja je, znači, na taj želudac netaknuti koji je samo majčino mleko pio, ne date šniclu da ga ubijete odmah, nego mu date lepo bananu, pa onda kreću sokovi, pa kreće voće, pa onda povrće, šargarepica. Pa onda meso u nekom uzrastu. Pa meso, ne znam, čak i riba. Riba, recimo, kad se ja rodila moju Teodoru, ja sam je rodila u Puli. I tada su pedijatri u Istri davali deci sa 7 meseci ribu. Za razliku, ti isti pedijatri u Beogradu su se čupali kose i govorili tek za 2 godinu dana i kasnije. Zbog alergija mogući. Ne sme citrusi, ne sme orašasti plodovi, ne sme ovo, ne sme ono. Tako da sam ja vrlo, onda je bila novosadska škola pedijatra koji su davali od 3 meseca sokiće, pa sa 4 meseca počinjali ono. I onda sam ja shvatila ti, svi su pedijatri, svi su završili medicinske fakultete i svake godine menja celu priču o tome. Evo, možete potvrditi. Kako sam ih rađala, tako sam pratila kako se menjaju njihove škole. Sada je trend da se do 6 meseci ništa ne daje, osim majčinog mleka, odnosno neke dohrane ako treba. I da tek sa tek kad dete počne da sedi, kao onda može da se krene sa tim, opet naravno uvek bananice, voćne papice i tako dalje. Mada sam srela jednu ženu u Nišu koja je odmah detetu prvo dala meso. Za divno čudo, ta je živ još uvek, ali to je bilo mi šokantno. Onako, neiskusna mama, ali Niš. Dobro, ajde na početku bi da odmah razjasnite kada meso, doktorka, odmah da razjasni kad se meso, u kom mesecu se beše uvodi meso u ishranu bebe. Najnovije preporuke su takve da se nemlečnom ishranom otprilike krenemo između 4. i 6. meseca. Ipak. Tako je. Znači, najnoviji stavovi su takve otprilike, pa stalno se menja, zaista. I mi i dajemo malo drugačije preporuke. To što kaže Maja, učili smo svi isto, ali zaista malo drugačije radimo. Otprilike sa 4,5 meseca se krene sa nemlečnom. Dakle, nije nemoguće da ova žena kaže sa 7 meseci moje dete je vegan, jer do 7. meseca trebalo bi da je već probalo neko meso. Oko 6. meseca otprilike, punih 6 otprilike, kažemo da probaju. Mislim, to su male količine bareno. Prvo krenemo sa tim belim mesom, piletina, ćuretina, kasnije se proba teletina. Riba isto po nekim preporukama sad ide mnogo ranije nego što se pre preporučivalo, pa neki daju deci već u 7. mesecu ribu. Sad je najveći problem naći kvalitetnu ribu i meso. Više to nego da li je neophodno. A šta vi kažete kao pedijatar? Dakle, da li je ovo rizično za zdravlje dece, štetno za zdravlje dece, recimo da deca od rođenja budu vegani i da nikada ne probaju meso? Smatra se, mislim, to se menja sad sa pronalaskom svih tih novih i žitarica i mahunarki i to i sastav njihov, taj aminokiselinski, se izučava. Kod nas za sad važe uverenje da su biološki vredni ti proteini zbog sastava aminokiselina iz mesa. Pa iz tog razloga preporučujemo da deca krenu sa mesom kako bi te dovoljne količine biološki vrednih proteina unele
i smatramo da se gvožđe malo bolje resorbe u tom hem obliku kako se u mesu nalazi iz hemoglobina, mioglobina, nego iz biljnih namirnica. Što znači šta? Da je neophodno to meso za pravilan rast i razvoj ili ipak može nečim da se nadomesti? Naš savjet je da se meso svakako uvede. Ako mogu da dopunim, čija, kinoa, znači vrlo se lako vare, imaju ogromnu količinu dobrih proteina. Evo reći ću vam samo primere, znači pričala sam i vama. Ja znam jedno desetak dece, što male, što velike, koji su vegani, sirovnjaci od rođenja. Ne razboljevaju se. Znači imaju vrlo jak imunitet, krvnu sliku savršenu. Tako da ta priča da meso daje dobru krvnu sliku. Znate što je problem s mesom? Meso se jako sporo vari i troši ogromnu energiju. Ova hrana je vrlo lagana, znači u smislu da se brzo, a deci treba puno energije koja se troši. Ova deca su mnogo smirenija, imaju bolju koncentraciju, edukovana su, kako da vam kažemo. Oni neće da posegnu za slatkišima, za čokoladama, za ovim, za onim. Nisu mali, kao što isto jedna od gluposti da vegetarijanci... Ne rastu dovoljno. Oni ne rastu kao ovi, kako kažem, kljukana deca. Ja ih zovem organski paradajz u odnosu na ove iz plastenika. Oni izrastu svoju visinu malo kasnije kad i treba prirodno, a ne ono sa 9 godina da su cipelu 48. Znači, to je ta razlika. Svi dvometraši su i tako dalje. Je li ovo tačno? Je li tačno ovo što govori gospođa? Ovako, ja mislim da ljudi koji zaista pribegnu toj veganskoj ishrani na pravi način, mislim da nisu svi dovoljno edukovani da možda svoju decu tako hrane, mogu da neguju zdravu decu. Mi zastupamo zvaničan stav. A rast, da li je sporiji ili je organski, kako kaže Maja? Ne, ovako, znači, činjenica je da danas, nažalost, u hrani ima mnogo dodataka tih antibiotika i hormona i da zaista nam deca i rano ulaze u pubertet i kod devojčica se primećuje ranije taj razvoj. Činjenica je da je to zbog mesa. To je zbog mesa, ja? Sigurno. Ali tu je već kvalitet mesa i to što danas je hrana takva kakva. A šta je sa kvalitetom povrća, voća? Ista stvar, znači sve što može... Znate kako, biljke su vam... Prva linija. Životinja koja pojede tu biljku, njoj je 5 puta više otrova. Znači, otrovi se akumuliraju. Mi koji pojedemo tu životinju, još 5 puta više. Tako da cijela ta priča halabuka oko zatrovanih voća i povrća je da bi se skrenula pažnja sa glavnog izvora otrova, a to su mesa, mleko, mlečni proizvodi. Tako da ove jaja, mislim, to više nije ono što je bilo. Žena koja uzima jaja ima 20% više šanse da dobije rak jajnika. Znači, to su vam zvanični naučni podaci koje ne možemo više da ignorišemo zato što smo učili ono nutricionizam od ranije. A mleko, na primjer? Riba da je zdrava, recimo. Riba puna žive, puna otrova. Gde naći sada zdravu ribu? Losos je katastrofa, znači to. Ja sam gledala farme u Norveškoj kako izgledaju. Da, to je tovljena riba. A mleko, na primjer, i o tome se isto vodi polemika. Da li je mleko zdravo da se pije ili ne? I do kog uzrasta jeste? Kažu, do nekog uzrasta se preporučuje, a posle toga nikako. Ovako, mi naravno potenciramo dojenje u prve 2 godine života, ako su majke za to, i to nam je prva linija. Kasnije, kad mama prestane da doji, čak to sveže mleko nije baš neophodno. Mogu deca da koriste ove fermentisane mlečne proizvode. Dakle, bolje je da se pije jogurt, kiselo mleko? Da, bolje nego sveže mleko. Sve najbolje od tih proizvoda fermentisane. Kokosovo mleko. Pa ne, znači kefir, jogurt, kiselo mleko, deci te punomasne proizvode mlečne zbog svih tih masti korisnih koje dobijaju i proteine iz mlečnih proizvoda savjetujem. Ali imam mame koje daju deci biljna mleka. Avokado. Avokado vam je ko jaje, a bolje nego jaje. Pa avokado isto sve više se deci daje i to preporučujemo zbog tih korisnih masnoća koje avokado ima. Često mame to dodaju, tako da menjaju se malo i navike u ishrani. Da. Ako smijem za mleko da kažem, vidite ovako, u prirodi svi sisari piju svoje
mleko za sebe. I kada prestanu, niko se više ne vrati na majčinu sisu i niko nema problem s kalcijumom, samo mi na kraljoj sisi ceo život i svi bolesni. Ako hoćete da budete bik, onda ne pijete mleko. Ako hoćete da budete tele, onda pijete mleko. Jednostavno. To je prosto proizvod industrije hrane. Nešto koja nas je natrla kravica, kravica, kravica. To kravicino mleko je pravljeno za tele koje treba da naraste sa 40 kila na 200 kila, koje treba napravi kopite i rogove. Od toga to je kazein, vrlo strašan protein unutra, od koga se pravi tutkalo. Prema tome, mnogo je bolje preći na, da kažem, ipak neka kozije mleko, da. Ali kao kozi jogurt. Ono je vrlo masno, ali zato što koza ne jede stočnu hranu. Znači, koza brsti. Ja opet neću second hand hranu, nego da idem za kozom, vidim šta ona brsti, pa brsti bi ja. To je mnogo bolja. Dobro, ali je zanimljivo da vi niste među pedijatrima koji kažu da nikako ne bi smela deca da budu vegani. Vi niste među tim pedijatrima, nego kažete da, ali ukoliko se to zaista radi po nekim pravilima, propisima i da se unosi sve ostalo. Da ne bude ne jede meso, ali zato ne jede ni ovo drugo, pa na kraju ne jede skoro ništa. Da, pa nije. Ja kažem, ja bih deci ostavila možda ribu, mleko, mlečne proizvode. To samo meso, odnosno proteini, mogu da se nadoknade drugim namirnicama. Ti striktni vegani možda mogu deci da naprave problem u tom ubrzanom periodu, jer dečji organizam je takav, deca brzo rastu, razvijaju se, ne smije da im se ugrozi taj razvoj neadekvatnim unosom proteina, masti, svega što im je neophodno za razvoj mozga i uopšte taj psihomotorni rast i razvoj. Ali, kažem, vidim da roditelji imaju stvarno zdravu dečicu, ali verovatno to mora na pravi način da se radi. Time mora baš mnogo da se bavi. Da li to iziskuje, evo, vaš način ishrane? Da li to iziskuje? Pa ne. Pa vi jedete sirovo. Mislim, ne kuvate ništa. Vama najlakše. Nema kuvanja. Ja jedem rajsku hranu. Vama najlakše. Uzmete i sečete i to je to. Očistite. Ali gledajte dečicu koja nisu iskvarena sa navikama. Kako oni reaguju na sirovu šargarepicu, na ovo, na ono. Znači, kad vide, ja sećam, moj sin je bio mali, on prolazi kroz baštu, paprika recimo na stolu, on neće da je uzme. Ali ako je vidim, on će da je ubere i da jede. Mi smo stvoreni kad vidimo jabuku, a ne da koljemo. Znači, kad vidiš jagnje, kažeš da je slatko. To deca znaju. I mi smo prirodno napravljeni za to. Kad vi kažete po pravilima, pravilo je jedno jedino jesti sve u svim bojama. I kad jedeš u bojama, i ljubičasto, i crveno, i naranđasto, i žuto, i ovo, i ono, to... Dobro, ali vi to pravite. Nije to pravilo, to je ljubav, nije to velika, da kažem, mnogo se duže kuva. Ali vi to pratite, ja ću sad potpuno da napravim jednu digresiju, ali ima veze sa ovom temom. I vi sigurno pratite to i u svetu poznatih ima dosta oni koji su se odlučili za tu vegansku ishranu. Pa onda kad je Novak Đoković u jednom trenutku rekao da on ne jede meso, mnogi su i vas smatrali također odgovornim zbog njegovih neuspeha u tom trenutku. Ja sam apsolutno odgovorna za njegov uspeh koji se sad pokazuje. A posle kada je ponovo se Novak vratio... Pa šta mislite, zašto se tako brzo oporavio. Samo na ovoj hrani možete tom brzinom da protočno je sve. Pa smo pričali, on je napravio i film o tome. Znači, ekstremni sportisti koji su na sirovoj hrani, oni se brzo, naučno su gladijatore što su groblja iskopali i analizirali sad forenzičari. Gladijatori su svi bili vegetarijanci. Pa šta mislite da su ih hranili robove sa mesom? Rimljani. Šarplaninci, psi, ogromni, 80 kila gore na šari. Oni jedu kačamak, to je njima prirodna hrana. Imate pse vegetarijance, jedu vukove. I kad dođu u grad i daju im meso, oni žive 7 godina samo. To su mi potvrdili na Kosovu, kad sam svoje vreme u Šarplanince se bavila njima. A vama nedostaje neka ta hrana, meso, mleko? Naprotiv, ja sam pričala, ako se nekad zadesi da slučajno uzmem neku pitu, ja sam slaba na pite, mene kazni telo, 3 dana ne mogu da svarim to. I onda kažem, idiote jedan, znači, šta su ti oči u like, gluposti, vrati se na svoje i tako. Meso nisam takla 13 godina. Ali sam pite, jednom sam jedno parče pice i varila sam 2 dana i rekla bolje biti gladan nego jesti lošu hranu.
Da, ali možda vam se sad organizam navikao na to. Pa ja nemam više kiseline, ja sam bazna, ja sam čista, na mene kap alkohola deluje, ja više ne mogu da popijem ni pivo, znači bukvalno u momentu zaspijem. Tako da vidim, to vam je kao kad na čista pluća zapalite cigaretu. Ono vas probije, bolovi, sve, posle se vi naviknete. Tako da to što vi nemate te gobe, ne znači da ti otrovi koje uzimate ne rade svoj posao. Samo ih vi ne osjećate. Sve ste da sada ubedili. Sad ste da sve ubedili, doktorka. Pomažite ovima koji se protive. Pa zašto postoji post u svim religijama? Ljudi, da bi se organizam očistio. Ali ovo je moje pitanje za vas. Dakle, na kraju. Da li, s druge strane, postoji i ona neka istraživanja, naučna, mi svakog dana čitamo, potpuno su ljudi sluđeni. Jedan dan jedite samo to, to vam je to, a drugi dan samo to, nikako nemojte da jedete. Jedno vrijeme je bilo punomasno, ne znam, mlijeko i to ne valja, a onda dođe neko istraživanje da je to fenomenalno, jer to pomaže zapravo da se izbace sve te masnoći iz organizma. Dakle, to su zaista neke konfuzne tu izjave i istraživanja. A da li ima istine u tome da mi treba da jedemo zapravo ono što su jeli naši preci? Dakle, da smo mi... Eto, obožavate tu teu. Probijam, kažu mi vreme. Ajte kratko, volim vas, pošto vidim da se Maja mnogo obradovala. Da, ne, ja se potpuno slažem sa tim i tako smo svi se razvijali i rasli, ali stvarno mislim da je hrana bila mnogo zdravija u to vrijeme i da je danas veći problem to. Mi smo svi za raznovrsnost i deca treba da konzumiraju od svega onoliko koliko im je potrebno. Često to kad kažu treba jesti jeli hranu s ovog područja i ono što su rešile. Pa prvo ovako, šta su Srbi jeli pre otkrića Amerike? To je vrlo važno. Znači sve što zovemo nacionalna hrana je došlo iz Južne Amerike. Znači kukuruz, krompir, paradajz, paprika. Jele su se žitne kaše do srednjeg veka i u srednjem veku je za 100 godina utrostručeno stanovništvo Evrope zbog boba i sočiva. Znači, to je hrana bogata vitaminom B. Nisu oni jeli meso. Meso se jelo u tragovima. Pre 100 godina i na našem selu se nedeljom jelo meso. Pa nisu klali 3 puta dnevno. Ali danas se meso jede 3 puta dnevno. I to je strašno. I to je za poslednjih 100 godina. I poslednjih 100 godina od kada da se to radi, je u najvećem porastu kardiovaskularne bolesti, rak i dijabetes. Sve tri su bolesti loših navika. Ovdje smo se složili i ovdje se i ja slažem da je previše zaista 3 obroka dnevno jesti meso. A da vidimo što kažu naši gledalci, brzo pa da završavamo, kažu mi da već probijam. Da li mislite da je veganska ishrana dobra za decu? Da, 37%, 63%. Ne, nemamo vremena čak ni da prokomentarišemo ove rezultate. Hvala vam što ste bile moje gošće ovoga jutra.